Gledajte, N1, dobroveče. Koliko u Srbiji košta besplatno školovanje? Zašto je nastao spor u vezi sa idejom besplatnih udžbenika na internetu koju je pokrenula fondacija Ale Kavčić? Šta je i da li je nešto sporno u jednoj ovakvoj ideji? To je jedna od tema večerašnjeg dijaloga. Gosti Presinga večeras, Aleksandar Kavčić, profesor Carnegie Mellon Univerziteta i osnivač fondacije Ale Kavčić i profesor Ivan Perić, direktor razvoja izdavačke kuće Kledo. Reče, hvala na tome što ste večeras u studiju televizije N1 u ovom našem pokušaju da damo neki smisleni dobar odgovor u vezi sa ovom idejom i osporavanjem ove ideje koja se pojavila ovih dana u javnosti. Ali pre nego što zaronimo u ovu temu koja je vrlo zanimljiva, izazvala je puno pažnje, postavit ću vam pitanje iz najave ove emisije: koliko košta besplatno školovanje u Srbiji? Evo, gospodine Periću, da krenem od vas. Vi ste bili profesor filozofije u gimnaziji, bili ste direktor škole i jako dobar kontakt imate sa realnošću i sa svim onim što bismo mogli nazvati najvažnijim aspektima školovanja, posebno ovaj finansijski. Dobro veče. Sve košta, ništa nije besplatno u principu. Neko plaća i naše obrazovanje i naše zdravstvo i sve ostalo. Država bi trebala da pokriva te troškove da bi stvarno školstvo bilo besplatno, ono što kaže gospodin Kavčić, što zagovara. Mi nismo, naravno, ni protiv toga. Ja kao otac dve ćerke koje su u školi, isto bih volao da je škola potpuno besplatna kad smo mi išli u školu. Međutim, to košta, država je u situaciji kako jeste i naravno da mi snosimo kao roditelji određene finansijske izdatke. I mi kad smo išli u školu, mislim, i gospodin Kavčić i ja smo 68. godište, smo plaćali udžbenike kad smo išli. Školovanje je bilo potpuno besplatno. Ostalo, fakulteti, srednja škola, sada su osnovna i srednja besplatni, ali se fakultet sufinansira ukoliko ne uđete na budžet. Koliko, gospodine Kavčiću, košta besplatno školovanje u Srbiji prema vašim saznanjima? Udžbenici od pre nedelju dana koštaju 0 dinara. To je misija naše fondacije. Dakle, zakon kaže da školovanje u Srbiji državno treba da bude besplatno. Zatim imamo jedno tržište udžbenika koje je navodno slobodno, a na tom tržištu roditelj ne bira udžbenike, nego bira nastavnik, profesor, direktor škole. I tome je došao kraj. Pokazali smo da udžbenici, bar taj deo školovanja, može da bude besplatan. To nije moglo pre 40 godina. To pre 40 godina nije moglo, nije postojala tehnologija. Danas to postoji. Udžbenik se, kao i ova vaša emisija, može poslati u etar. I zašto da ne? To je progres. Da, dobro, ajte evo da, kad smo već odmah krenuli u to, jel možete nam objasniti zapravo šta je suštinska ideja vaše fondacije, kako funkcioniše taj princip? Neko bi mogao da pomisli da se tu radi o nekoj pirateriji, naravno ne radi se o tome, ali hajte objasnite nam u najkraće moguće šta zapravo činite u ovom trenutku. Vi ste već preduzeli određene korake, stavili ste neke knjige na net i tako dalje. Šta je suština te ideje? Pa tu postoje dva modela kako to uraditi. Prvi je da neka firma ili fondacija, bilo ko, ili sponsor, znači N1 kao sponsor udžbenika, finansira izradu nekog udžbenika, plati autore, lektore, ne znam, urednike, svejedno, napravi se udžbenik od početka, od autora do odobrenja ministarstva i onda se to jednostavno, i to je jednokratan trošak, ili da kažem bolje, jednokratna investicija, i onda se taj udžbenik stavi lepo na internet. To je prvi model. Drugi model je jednostavno otkupiti prava od nekog izdavača da se njihov udžbenik postavi na internet. Kao što i vi, kao televizija, otkupljujete prava neke serije. Ja ne znam da se vi bavite serijama, ali otkupljujete prava da neku seriju pošaljete u etar. Dokumentarni filmovi i tako dalje, da. I to je to. Jednostavno rešenje. Ali za sada ste, ako ja dobro razumijem, vi napravili dogovor isključivo sa državnom firmom, to je Zavod za udžbenike. Ne, nije isključivo. Ne, pa na sajtu nisu samo udžbenici Zavoda za udžbenike. Pogledajte tehniku i tehnologiju za 7. razred. To nije Zavod za udžbenike. Jesu to privatni izdavači ili su... Da. Domaći privatni izdavači, jednostavno. I drugačije su pravila.
Drugačije pravila su na sajtu koje važe za zavodove udžbenike, drugačije su ova koje važe za tu firmu koja je izdala tehniku i tehnologiju za sedmi razred. Mm-hmm. Gospodine Periću, ova ideja profesora Kavčića je zaista naišla na jedan prilično žestok otpor, ako mogu da kažem, nekih predstavnika privatnih izdavača. Evo, vi ste tu u ulozi nekoga ko se bavi inače knjigama praktično ceo život i dok ste bili u školi i dok ste bili u Zavodu za unapređenje, vaspitanje i obrazovanja. Evo sad, moje pitanje za vas je šta je u osnovi sporno u ovoj ideji profesora Kavčića? Pa ima puno stvari koje su sporne, ja ću sad nabrojati samo neke. Pre svega, sporan je uopšte nastup gospodina Kavčića kako je nastupio prema uopšte izdavačima i kreativnoj industriji u Srbiji koja se bavi proizvodnjom udžbenika, odnosno radu na samim udžbenicima. Druga stvar, profesor Kavčić je postavio udžbenike, nekolicinu njih, to što nedostaju i biologija, istorija, geografija i hemija, bilo zavode, bilo čiji drugi. Drugo, to su PDF formati koje on pušta u etar. To nije ništa novo. Znači, mi smo te, već godinama imamo na sajtu naše izdavačke kuće besplatno PDF-ove koje ljudi mogu da pogledaju. Ali to nama služi samo u promotivne svrhe da nastavnici mogu da vide kakve udžbenike mi imamo. Znači, svako je do sad mogao to što gospodin Kavčić zagovara da pre nedelju dana su odjednom besplatni udžbenici, mi to imamo već godinama na sajtu. Međutim, šta je problem s PDF-ovima? To uopšte nije pedagoški dobar materijal, didaktičko sredstvo za rad u školi. Jer oni niti mogu da se koriste na tabletu adekvatno, niti na smart telefonima, što danas deca koriste. Bez štampanog udžbenika, zamislite učenike prvog, drugog, trećeg razreda gde ne mogu da pišu, bilo šta drugo da rade. Vi možete, znači, na našem sajtu da gledate to, ali da bi ljudi štampali, odštampali te PDF-ove, skuplje će ih izaći nego da kupe knjigu koja je štampana, jer se na velike tiraže, jeftinije štampa, povez ostalo, nemojte, gospodine Kavčiću, da odmakujete glavom. Evo, pogledajte, mi smo probali jednu vašu fiziku, ovu 100 strana Zavodovu, 3000 u boji, 3000 dinara košta štampa. 3000 ovaj povez. Ovde je iznešeno puno. A 750 dinara košta štampa na Zavodovu. Samo da završim, gospodine Periću. Dakle, danas imate digitalne udžbenike, koje mi u štampane udžbenike delimo besplatno. Gde imate divne filmove, biologije, animirane filmove, 3D filmove. To je ono što je 21. vek, što našim učenicima treba i našem obrazovanju. PDF je izmišljen 92. godine. Dobro, da vas pitam ovo, da li bi vaša izdavačka kuća pristala da ustupi svoja prava, ne da ustupi, da proda svoju intelektualnu svojinu, svoja prava profesoru Kavčiću i njegove fondaciji, da se onda tako stavi na... Mi pitamo vas načelno. A zašto bi mi prodali fondaciji privatnog lica, ako kad mi dajemo prodajte. Sami i prodajemo i imamo na našem sajtu isto to besplatno? Ili imate sve svoje projekte ili neke projekte? Od prvog do osmog razreda, znači mogu sad da odu na internet i da pogledaju, od prvog do osmog razreda svi udžbenici su otključani, Klet, Novi logos, Freska, a isto ima i sve znanje gospodin Mića Mitrović i vjerojatno i neki drugi izdavači. Da, izvolite gospodine Kavčić, profesor. Evo, u ovom trenutku. Hajmo, da, to ovo je... Znate šta je ovo? Evo, gledalci mogu odmah da probaju. Profit Uber Alles. Znate, ovo što gospodin priča, nisam ja izmislio PDF. Nije ni on. Ali postoji, ovo je rat tehnologija. Jedna je prenosiva. Dakle, kad vi uzmete dokument sa interneta i stavite na svoj kompjuter i prenesete ga na PDF, pa ga možete odštampati. Kako štampati, šta je legalno, šta je dozvoljeno, to ne znam, ali se može odštampati. Ovi udžbenici Kleta se ne mogu odštampati, ne mogu se skinuti. Oni padaju kada padne internet veza. Kad s jedne stranice hoćete da pređete na drugu stranicu, ako se u tom trenutku isključi internet veza, puca vam udžbenik. Zato što Klet ne da da se sadržaj, da korisnik preuzme sadržaj. Mm-hmm. Tako je. I onda je to jako skupo rešenje. Mi imamo ovde Teslinu na izmeničnu struju protiv jednosmene struje. Jeftino rešenje, skupo rešenje. Tehnologija će pobediti. Fondacija je samo pokazala da postoji ta tehnologija koja pobeđuje. Pa kao što je jednosmena struja morala da ima generatore na svakih 500 metara, tako ovo rešenje mora da ima optički kabel. Da bi deca, šta su to video igre? Jel treba u školi da budu video igre? Ne.
hajmo, otvorimo sada laptop, evo donosim, u pauzi za reklame, otvorit ćemo laptop. Dobro, nema razloga da vam ne verujem, pretpostavljam da će gospodin Perić da se složi pogledajte cenu, sa činjenicama. Ne, neće, pogledajte cenu šta. Pa ne, znate šta je ovo, udžbenik, koliko košta je ovo, jedan ekonomista na slici, magazin, biznis, 70 strana, koliko ovo košta u trafici, malo prodajna cena. Recite, kolika je cena štampa? Je li se ovo prodaje ispod ili iznad cene štampa? Iznad. I ovde se pravi profit. I ovde ima autorska prava. Cena je 250 dinara, 70 strana. Galaksija. 130 strana, cena 300 dinara. A udžbenik, nećemo pokazati čije, ali nije ni bitno koliko koštaju udžbenici. Koliko koštaju, gospodin Kapić? 1000 dinara, 1200 dinara. To su cene udžbenika. Uopšte nije tačno. Dakle, pazite, jedni i drugi prave profit, ali ovde, na udžbenicima, upravo zato što je marketing se vrši profesoru, a roditelj mora da plati, tu se enormno profitira. A ako je to rešenje kletao toliko dobro i toliko jeftino, pa ne ga prodaju u Kini. Znate, tamo 1.500.000.000 ljudi. Ludi su za obrazovanje. Mi najbolji obrazovni sistem na svetu. A ne, ne mogu tamo. Kinezi znaju tehnologiju, znaju šta je inferiorna tehnologija. Ne može se u Kini to uraditi. Ne može u Americi. Tamo ima 330 miliona ljudi. Zašto tamo ne odete? Nego u ovu jadnu Srbiju. O čemu pričate vi? Nije meni jasno. Po udžbenicima, gospodine. Pa ne pravimo samo, ne pravimo samo klet udžbenike. Imate 20 izdavača koji rade. Znači, ja ne razumem o čemu vi pričate. Pa Zavod za udžbenike, pa mi smo kupali udžbenike. O čemu vi pričate? Smo mi izmislili cene udžbenika. Ne razumem. Šta hoćete da nam kažete u stvari? Evo, hoću da kažem, slobodno je tržište, je li tako? Tako je. Je slobodno tržište? Jeste. Ima li neko pravo na tom slobodnom tržištu da ponudi cenu od 0 dinara? Naravno da ima. To smo i uradili. Naravno. Pa da, vi niste nikakvu toplu vodu otkrili, to vam objašnjam. Isto na našim sajtovima mogu isto to što ste vidjeli. Odošli ljudi na sajt, sajt radi, evo, 7 dana. Downloadovali su 65.000 udžbenika. Pa to ćete tek videti kad vam budu stigle autorska prava za čitanke, za sve ostalo. Što ste nelegalno, vi ste se obogatili na autorskom pravu. Što ste uzimali za jedan vaš, onda ste uzeli ne znam koliko dolara. A vi spočitavate autorima pravo, autorska prava, znači za čitanke, za muziku, za šta god hoćete. To ćete tek videti da će neko da vas tuži ili ne. O, fondaciju može da tuži. Fondacija operiše u Americi i u Srbiji. Dobro. Ako je fondacija nešto uradila ilegalno, pa ilegalno ste uradili. Postavili ste zavod u udžbenike, niste pitali njihove autore uopšte. Samo me saslušajte. Bićemo tuženi u Americi. Tamo tek ne mogu da se izvrde autorska prava. Znači, dobro, jeste pitali autore, gospodine Kapčiću, jeste konsultovali autore udžbenika ili samo zavod koji izdavao njihova dela? Zavod je dao pravo da se ti udžbenici postave na internet. Ali je moram imao da povučem... Dobro, samo potpite, je li imao zavod pravo u ime autora da vam da to pravo? Fondacija je kupila štampana izdanja od zavoda. Dobro. Desetine hiljada udžbenika štampanih od zavoda za udžbenike, koje će besplatno deliti osnovcima u školama u Srbiji. Autori su zadovoljeni time. Zavod je prodao po maloprodajnim cenama. Vi sad govorite o hard copy, o pravim udžbenicima, ne o digitalnoj verziji. I dozvolio da se marketing tih udžbenika radi u PDF-u na internetu. To je sve sasvim legalno. I autori će dobiti od zavoda, onako po svojim ugovorima sa zavodom, oni će dobiti svoj novac. Gospodine Periću, evo, da ne ostanemo dužni i vama. Jesu li vaši udžbenici skupi, ovo što govori profesor Kačić, zašto vaše knjige koštaju 1000-1200, ako slična, ako pogledamo brošure u boji i tako dalje, je li se radi o tome ako su skupa autorska prava ili nešto drugo? Znate, ako imate 7, 8, 9, 10 predmeta, to je već za neke porodice to je ozbiljan iznos za kupovinu svake godine. Potpuno neistinica da koštaju 1000-1200 dinara. Znači, koliko koštaju vaše knjige? Koštaju od 500 do 900 dinara. Zavisi od predmeta, od obima, od toga što kažete kakva su autorska prava treba da se pokriju. Znači, vi u jednoj čitanci svake godine morate da pokrivate autorska prava za sve tekstove koji su unutra. Za muzičke kompozicije i kompozitor i tekstopisac i aranžer i sve ostalo. Znači, to gospodin Kapčić uopšte ne zna zato što se nikad nije bavio
ovom industrijom. Znači, on je samo došao s lepom idejom da će kupiti udžbenike, postavi na sajt, vi skinete i nikom nikakva prava ste kupili. A šta vi imate protiv toga? Nemam ništa, nego mora da se pokriju prava. I mi ih postavljamo, dobro, to vam kažem. Dobro, znate da profesor Kapčić, odnosno ta fundacija, neće pokriti prava? Morat će da pokrije, verovatno, nego gospodin Kapčić ne zna da to mora, pa misli da je to jeftino. A kad bude potrošio svoje pare na sve to, šta će biti za 10 godina? On može da otkupi sad udžbenik i kaže 0 dinara, kupio zavoda 10.000 komada ili koliko god. Dobro, što se brinete vi za njega, gospodine Ferić? Ne brinem se uopšte, nego se brinem za obrazovanje, šta će se desiti za 10 godina kad to pukne. To je ključno pitanje, je li kako napraviti nešto što je dobro za decu i napraviti nešto što može da funkcioniše i na jedan i na drugi način. I Tesli su govorili, kad je govorio na izmenična struja je bolja, Edison govorio nije bolja, Tesla pričao, džabe pričao, dok nije stavio našao kako da napravi motor na neizmeničnu struju i tad je bio kraj priče. Evo, ovo će biti kraj priče. To je jednokratna investicija udžbenici. Jednokratna investicija. A udžbenici se menjaju, izvinite, gospodine, nisam ja vas skidao. Nije u redu, stvarno. Izvinjam se. To je jednokratni trošak, to fondacija može da izdrži. Koliko košta? Vidio sam neku računicu, profesore, da ste rekli da otprilike je dovoljno milion evra ili dolara godišnje da se svoji deci u Srbiji, je li, kupe udžbenici. A nisam to rekao. Rekao sam milion evra je dovoljno da se naprave udžbenici i postave na sajt. To je to. Svi udžbenici. Svi udžbenici za osnovnu školu. Za osnovnu školu, od prvog do osmog razreda. Tako je. Vi verujete to, gospodine Ferić? I to, pazite, to fondacija... Ne verujem, nego je to nemoguće. Ali to će gospodin Kajčić da vidi. Što on ne zna to? I Tesli su govorili da je nemoguće. Fondacija je izbacila na internet, pa vidite da je moguće. Pa nije moguće zato što vi niste izbacili, ste 5 udžbenika, mislim. Niste vi ništa izbacili. To niste vi napravili. Vi ste kupili tuđe udžbenike. Sačekajte vi sad samo mene. Znači, vi ste kupili tuđi udžbenik i još ni jedan niste napravili. Pustili svoj koji ste vi napravili. Kad budete vi to sve uradili, pa izađete sa cifrom, onda možemo da razgovaramo. Hoćete da pogledate? Ne, još niste ni jedan uradili. Fondacija operiše tako da sve mora, za razliku od firme, sve mora da pokaže javnosti. Sve. Firma tek mora da pokaže državi. Upravo zato i radimo kao fondacija. Plaćamo porez i PDV. Zato i radimo kao fondacija. Da ne bi nas niko optužio da mi od toga pravimo profit. Ne, ovo je neprofitabilno. Profesor Kapčiću, da vam postavim ovo pitanje ovako. Dakle, i malo čas ti sami rekli da postoji sloboda na tržištu, da škole mogu da biraju koji će udžbenik i od koga autora, koje izdavačke kuće kupiti. Jeste vi u poziciji da forsirate nekoga? Recimo, zato što postoji takmičenje među izdavačima i naravno svaka škola kupuje, uzima, bira onu knjigu za koju, koliko je meni to poznato, profesore Perić, ispravite me ako grešim. Znači, svaka škola ima slobodu, ne da, odnosno, nema obaveze da uzme određeni udžbenik koji naloži zavod za izdavanje udžbenika ili država ili ne znam ko, ministarstvo prosvete, već ima pravo da svoje deci obezbedi nešto za što ono smatra da je najbolje. Kako ćete vi obezbediti tu vrstu raznovrsnosti i slobode? Osim, naravno, ako nemate nameru, da različite udžbenike za iste iz jednog predmeta postavljate na internet. Tako je, to ćemo i raditi. To ćete, to vam je namera. Pa nama je cilj da zavod ovako radi, zavod za udžbenik, a i fondacija. Pa imamo bar dva udžbenika koje su besplatne. Bar dva. To je dovoljno za konkurenciju. Da, profesor, koliko ima kuća koje konkurišu sa različitim projektima, recimo, za isti predmet, za isti nivo razreda, recimo prvi razred, nije bitno. Pa, za osnovnu školu ima 19 izdavača koji su trenutno u katalogu udžbenika. Da, koji se takmiče. U stvari, takmičimo se. Mi napravimo naš proizvod i onda nastavnici biraju na osnovu toga kakva je struktura odeljenja, kakva je sredina škola. Od tih 19 izdavača biraju koji će projekat da uzme. Tako je, tako je. Biraju udžbenik koji žele da uradi. Jel vas brine to, profesore Kapčiću? Šta? Pa, jel možete tu vrstu raznovrsnosti da obezbedite deci kroz projekat vaše fondacije? Ovo je raznovrsnost. Evo, do sada svi profesori i direktori su morali da biraju između udžbenika koji su svi jednako skupi. Po prvi put sada mogu da biraju udžbenike koji su besplatni. To sad menja igru, menja tržište. Slobodno je, divno je. Pazite, vi ste ovde, gospodine Ćosiću, namršteni, budimo veseli. Ovo je divno. Mislim, u ovo vreme korone... Mislim, ja namršten, ja sam ozbiljen. Ali ovo je divno. Mislim, pokazano vam je koliko to, kako to može se uradi. A da li će fond, mislim, meni ovo uopšte nije bitno. Mi smo izbacili projekat. Mi uopšte nije žao ni novca, ni vremena uloženog. Ničega.
nek stoje na internetu, ne mora niko da ih koristi. Ali, možda će se zapitati roditelj, zašto mi koristimo udžbenike koji jedan udžbenički komplet košta 150 do 200 evra, kad može da košta nula? Jeste svesni da ima i koliko ima dece koje nemaju ne kompjuter, nemaju internet, neki nemaju ni struju? Ja to znam. Zbog toga vas pitam. Fondacija ide po selima u Srbiji i mi darujemo kompjutere i štampače. Znam ja to. Znam. Te škole, pazite, te škole nemaju furnu. Na furnu se greju. Poklenjate školama ili kućama? Ja to ne znam da to vas pitam. Školama. Školama. A koliko ste već poklenjali? 5-6 škola sada. Ali, pazite, to je... Tako se radi, a ne da se finansira skupa tehnologija od strane ministarstva. Pa onda, vidite, to čak onda poreski obveznik plaća kroz finansiranje digitalnih učionica kojima treba brzi internet, to je stotine miliona na taj način, i onda još stotine miliona evra za ove skupe udžbenike. Zamislite da eliminišemo taj trošak, a taj novac u ministarstvu prosvete da ode zaista prosvetnim radnicima, u povećanje plate, uslova za rad, krečenje, peći, ne bude furunica u školi. Zamislite to, pa to je inventivnost. Tako se rešavaju problemi. Dobro, pričat ćemo i naravno... A ne tako što zajašemo staru tehnologiju inferiornu. U redu, pričat ćemo i o uslovima u školama. Evo, pred krajem ovog dela razgovora, gospodine Perviću, samo da vas pitam, sigurno ste svesni da postoje priče o podmićivanju ljudi koji odlučuju o tome koji će izdavač biti primenjen u školi, kao što postoje priče i u drugim nekim sferama, zdravstva i tako dalje i tako dalje. Evo, moje direktno pitanje je ovo. U kojoj meri je to jedna vrsta anomalije, tako kažem, prisutna? U kojoj meri ta vrsta korupcije postoji u sferi u kojoj se vi bavite? Kažu da su tu različiti instrumenti u pitanju plaćanja putovanja, plaćanja stručnog usavršavanja profesorima, direktorima, raznim ljudima koji odlučuju o tome. Kakva su vaše saznanja o tome? Pa to pre svega gospodin Kapčić je prethodnih meseci baš prozivao našu izdavačku kuću kao jednog od glavnih nosioca tih koruptivnih radnji. Lepo od njega što on želi da podigne status nastavnika u ovoj zemlji i da im da slobodu da oni biraju i samo što moraju da biraju njegove udžbenike, i tvrdi da je 51.000 nastavnika u osnovi i srednjoj školi korumpirano od strane kleta. Znači, 51.000 nastavnika je korumpirano. Znate li vi koliko para treba novca da bi se stvarno neko tako korumpirao? I lepo ste paralelu napravili sa zdravstvom. Zato što nastavnik bira udžbenik, to je sad kao kad odete kod lekara i on vam prepiše hemomicin umjesto, ne znam ja, pietrociklara ili već da ne lupetam nazive lekova, i vi sad morate da kupite taj lek. I sad je on korumpiran od Hemofarma ili, ne znam ja, Galenike, zato što vam je pripisao taj lek. Znači, potpuna besmislica. Potpuna besmislica. Profesore, izneli ste ozbiljne tužbe. Na osnovu čega ste, moram to da vas pitam? Klet je nemačka firma. Nemački mediji. Pa dobro, nemamo valjda ništa protiv nemačkog kapitala. Imamo američki kapital, ruski, kineski. Naša fondacija radi sa Austrijskom bankom i savršeno smo zadovoljni. Znate, ali nemački mediji kritikuju ovu nemačku firmu. Deutsche Welle je to rekao. Otidite. I članak iz 2008. Deutsche Welle. Ne Alek Kavčić. Alek Kavčić je samo to pročitao u nemačkom mediju. Deutsche Welle je to objavio. A ta cifra od 51.000, ja ne znam odakle, ja tu cifru i ne znam. 51.000 nastavnika ima, pa znam da ne znate. Znam da ne znate, ne znate vi ništa obrazovanje. Ali ako to Deutsche Welle kaže da se radi od podmićivanja, nemački mediji, kaže za nemačku kompaniju. Znate šta, novinari pišu svašta i ovde, slušaju vas, pa pišu, to je vjerojatno neko... Ali nemački mediji. Jeste, Birn i ostalo je tamo progurao, znamo kod Deutsche Welle kako može, ko može da piše, i vi ste se uhvatili za to. I došli ste ovde, niste nas ništa pitali. A pa je rekao i ministar prosvete, Verbić. Ma vi ste rekli, jeste. I država i nemački mediji su rekli isto. Da, vi ste rekli da... Čekaj, sad govorite o Nemačkoj ili govorite o Srbiji? Nemačka firma, nemački medijum, Deutsche Welle je to napisao. Ne, za koje područje, ja vas to pitam. A onda takođe i država to obelodanila. Ministar Verbić je to rekao. Dakle, nemojte, Aleka Kapčića, od čovek ima pravo da čita novine. Dobro, ajte čujemo i profesora Perića. Samo malo, znači da je to istina, verovatno bi neko od nas završio zatvor. Je li tako? I nastavnici koji su korumpirani, uzeli novac, šta god, putovanja,
Pa nije teško utvrditi da li je neko putovao ili nije, jel? Ili da li je dobio laptop. To vrlo lako može da se utvrdi. Pa zašto neko nije uhapšen onda? Zašto se to nije uradilo? Korupcija se generalno teško utvrđuje. Ispod stola, ispod stola, i niko to ne radi pred kamerama. Pa vi tvrdite da su nasrednici korumpirani, to je vrlo ružno s vaše strane. Mi u Srbiji vrlo dobro znamo koliko se teško utvrđuje korupcija. Ne, to ste vi. Vi to pričate danima na televiziji. Deutsche Welle, gospodine. Znači, danima to. Ne, pustite vi Deutsche Welle. Vi to pričate po Srbiji. Klet, gegen, Deutsche Welle. Dobro, dobro. Šta da ja tu, evo, na nemačkom sam rekao. Hvala vam, morat ćemo na kratku pauzu, pa ćemo se vratiti vam zanimljivom razgovoru i temama koje smo otvorili. Aleksandar Kavčić, profesor Carnegie Mellon univerziteta i Ivan Perić, direktor razvoja izdavačke kuće Klet. Govorimo, polemišemo, u dijalogu smo oko ideje besplatnih udžbenika za osnovce. Evo, profesor Perić, u vas da pitam, da li je ovo što sad govorite i o čemu polemišete sa profesorom Kavčićem, pitanje autorskih prava, ono što je u suštini najspornije u ovoj ideji fondacije da otkupi, ako sam dobro razumeo, profesor Kavčića, fondacija je otkupila štampane knjige, pa je na taj način otplatila ta autorska prava, kako on kaže, i onda ih je stavila besplatno na internet. Šta vas tu u suštini brine? Pretpostavljam da sigurno imate dobre namere kad su deca u pitanju i da u suštini nemate ništa protiv ni vaša izdavačka kuća protiv toga da se olakšaju uslovi za obrazovanje u Srbiji? U državi Srbije postoji jedan zakon koji se zove zakon o autorskim pravima. I tim zakonom su zaštiteni autori. Znači, svi autori, uključujući one čije mi tekstove moramo da štampamo u čitankama, jer je država propisala program. Znači, ne zato što mi želimo da ih stavimo, nego ako želimo da napravimo čitanku, mi moramo te tekstove da stavimo unutra. I mi moramo za to da platimo autorska prava. Plaćamo autorska prava našim autorima udžbenika, plaćamo ilustratorima, plaćamo kome god još je potrebno na račun tih zakona o autorskim pravima. I vi ako to pustite u etar, znači mi to plaćamo po tiražu, za godinu dana tiraž, za kako god se dogovorimo sa tim autorom. Ako vi to stavite u etar, nas će neko da tuži za ta autorska prava. Dakle, vi sad tvrdite da Zavod za udžbenike s kojim je profesor Kavčić, odnosno njegova fondacija, potpisao ugovor, nema pravo da ustupi pod ovim uslovima? Ja zaista ne znam šta je Zavod i ne znam na osnovu čega je Zavod kao javno preduzeće prodao autorska prava svojih autora jednom privatnom licu, bez ikakvog tendera, bez javnog poziva da se otkupe udžbenici po bilo kome. Znači, principu, da li je gospodin Kavčić kupio te udžbenike po tržišnoj ceni ili je kupio jeftinije, to mi niko od nas ne zna. I on tvrdi da na osnovu toga što je kupio hard copy, odnosno štampani udžbenik, on ima sad pravo u eter da pusti da se neograničeno fotokopiraju udžbenici. Pa fotokopiranje je upravo kršenje autorskih prava. Dobro. Prvo, to nije uradio gospodin Kavčić. To je radila fondacija Ale Kavčić. Fondacija nije privatno lice. Dakle, nemojte tako pričati. Dobro, vi ste osnivač te fondacije i vi se hvalite kako ste omogućili besplatne udžbenike. Fondacija ima inventivno rešenje. Šta ja mogu, što smo inventivni? Takvi smo. Rešavamo problem udžbenika, besplatnih udžbenika u zemlji Srbiji gde komplet udžbenika za dva deteta prevazilazi platu jednomesečno. Minimalac. Dakle, to su sve legitimni ciljevi jedne dobrotvorne organizacije kao što je fondacija. Kršenje autorskih prava je legitimni cilj, ovo? Molim vas, gospodine. Pa to je pitanje. Pazite, autorska prava nisu vaša. Zašto? Za koga se vi brinete? Pa i vama niko ne brine da to isto uradi. Stavite svoje udžbenike. Stavite svoje udžbenike na internet i gotovo. Naši udžbenici jesu na internetu. A nije, ne mogu da se downloadu. Ne mogu, zato sam rekao, zbog autorskih prava. Mogu samo se listaju i za to treba high speed. Tako je, može se uči odatle. Padne internet i nema ništa od vaših udžbenika. Pa sve jedno, deca u prvom razredu onako moraju da pišu. Oni ne mogu da pišu po internetu. Gospodine Kavčiću, ni bukvar je postoji u vaše vreme i u naši postojeće za 100 godina. Dete mora da piše, da rešava zadatke iz matematike. Ne može to da radi. Te vaše može samo da fotokopira, a to je kršenje autorskih prava. To nije istina. A vidjet ćete. Vi možete pre... Može da se odštampa sve za 2 dinara po stranici u boji.
Zabranjen. Ne može po 2 dinara u boji, ni slučajno. Znači, pokazat će vam da ajde, može. Ajde, molim vas, pokažite. A ćete vi na tome da zarađujete, hoćete plaćate PDV, hoćete plaćate... PDV se plaća, pazite, vi platite PDV štampariji i onda štamparija već naplati. Vi uzimate novac 10%. Od roditelja. Vi hoćete uzmete novac od roditelja. Videćete da je moguće. Šta? Izdavač, distributer, šta ste vi? Videćete da je moguće. Pa ja pitam šta ste vi. Kad inventivno rešenje na tržištu, slobodno je tržište. Fondacija ima pravo da finansira izdavač. Je li tako? Je li tako? Fondacija može. Ma može, samo da vidimo da kako finansira izdavače. Zašto da ne? Finansira izdavače da bi udžbenici bili besplatni. To je sasvim legalno. Sasvim legitimno. Dobro. Nema nikakve prevare. Uhapsit ćemo u Americi ako je to prevara. Da, verujte. Dobro, dobro. Kad sletimo u Ameriku, uhapsit ćemo. Vidite u Ameriku pa to radite. Ovdje će ovi naši da vas uhapse, a ne Amerikanci. Dobro, to vi to meni prijeti. Ako treba. Ne, nego vi kažete uhapsit ćemo Amerikanci. Pustite sad Ameriku. Dobro, dobro, ajte, nemojte, molim vas. Ako zaista bude postao neki pravni problem, sigurno će to izaći na videlo. Jasno. Ostaje nam da sačekamo i da vidimo. I profesor Kapčić koji ima vrlo često američke standarde, ne znam da li ste ponešto zaboravili, jer jedno vreme ste bili tamo, pa neka dođete, pa se vratite i tako dalje. Ništa nisam zaboravio. Niste, dobro. Pa govorim srpski. Dobro. Evo da spitam, i nemački. Da spitam ovako, dakle, ja sam razumeo, znači da imamo sudar dve ideje, da imamo potencijalno možda neki problem pravni u smislu autorskih prava. Ono što nisam razumeo jeste da li postoji mogućnost kompromisa, da postoji jedno i drugo. Da postoji štampani udžbenici od kojih neko mora da živi, pa izdavačke kuće, ljudi koji tamo rade, i da postoji besplatni udžbenici i da deca u nekom trenutku ili njihovi roditelji, ako su u mogućnosti, mogu zaista da odaberu ili opciju A ili opciju B. Je li to moguće? Vi to vidite kao soluciju ili ste vi potpuno protiv bilo koje vrste naravno štampanja udžbenika i funkcionisanja tog posla kao biznis? Naravno je da moguće, pazite, od štampe će da žive štamparije, kao i što sada. Jedino, neće biti ovakvog enormnog profitiranja izdavačkih kuća. Znate, pogledajte, i diskografska industrija je, kad je došao internet, pukla. Niko više ne kupuje CD da bi slušao muziku. To je tako. To je progres čovečanstva. To se tako dešava. Pa počeli su kupuju ploče, gospodine Kavčiću. Mogu da se obavestim. To uopšte nije tako malo. Vraća se neki nosači zvuka, vi to odlično znate. Oldtimere kupuju ljudi. Ne znate, ljudi kupuju oldtimere. To je moda sad kupiti ploče, ali ne mora. A sad su te ploče skupe. Dobro. Gospodine Perović, osim što se brinete za pravnu budućnost fondacije, moram to tako da kažem, jel vi prihvatate mogućnost da postoji i ova vrsta pomoći deci u školama, naravno. Pa da postoji neka vrsta takmičenja ili izbora roditelja koji možda imaju da plate pa da kupi štampanu knjigu i tako dalje. Pa naravno, znači mi uopšte nismo protiv toga da gospodin Kapčić napravi udžbenik i da ih deli besplatno koliko god želi. Znači to uopšte nije sport. Ali kažete mora plaćati autorske prava. Pa on će sigurno morati da ih plati, zato što je tako jednostavno proces, a takav je zakon o autorskim pravima. Mislim, to je nešto što je neminovo. Pa i gospodin Kapčić se obogatio na osnovu svojih autorskih prava. I zato ih i poštuje. Pa ne poštuje ih uopšte, baš tvrdite da ne treba se plati ništa. Ma kako ne platiti, gospodine, platili smo štampane knjige po malo prodajnim cenama. Po Bogu, gospodine Kapčiću, kako ima što ste platili štampane knjige, time niste podmirili autorska prava za ono što puštate u etar? Pa dobro, tužit će nas i... Ako je to već tako, tužit će nas i platit ćemo. To su sve problemi koji se novcem rešavaju. Nemam ja ništa protiv, samo vam kažem da vi ne znate o ovom poslu baš ništa. To uopšte to nije predmet ovde. Ovde su dva biznis modela, dve tehnologije suparničke. Nisu dva biznis modela, mi isto dajemo besplatno PDF-ove, dajemo besplatno čak i digitalne udžbenike uz štampu. I jezivo skupa. Nije jezivo skupo uopšte, znači 6 do 8 evra, to je najjeftiniji u Evropi udžbenik koji postoji u Srbiji. Znači pogledajte gde god hoćete okruženje, znači Hrvatsku, Sloveniju, u Grčkoj su 150 evra je jedan udžbenik. Znači 8 evra, 6 do 8, znači to je 100 evra, pazite. Recite vi to roditelju na jugu Srbije, u selu Tulare. Ne, ne, da vam kažem nešto. Gde niste zašli nogom, kročili, kako dečica tamo. Na jednu furunu se greju. Molim vas, gospodin Kapčić, mogu samo završiti? Dobro, gospodin Kapčić, ja imam malo. Nemojte to. Znači, naša država obezbeđuje besplatne udžbenike prošle godine za 85.000 učenika. To je svaki šesti učenik u Srbiji ima besplatan udžbenik koji država obezbeđuje.
Tako se obezbeđuju u Americi, ono što gospodin Kapčić priča. Znači, u Americi... Da, svi su učbenici besplatni. Besplatni su, ali neko ih kupuje. Za roditelje. Roditelji dobiju i učenje, ali država je kupuje. I ovde država kupuje prema svojim mogućnostima. I to koliko država treba da širi svoj budžet po mogućnostima, jednog dana bi bilo lepo da sva deca imaju. Ali dotle, znači neko ko vozi džipa i ide, ne znam, na Maldive ili vama, nama, sigurno godišnje može da izvoji 100 evra za svoje dete za knjige. A oni koji nemaju, naravno, trebaju dobiju besplatno. Trebaju svi jednog dana, ali ako ne može, ako država može samo 85.000 dece, to je normalno. Da, već smo inače konstatovali da ima dece koje nemaju ni internet, ni laptop, ni kompjuter. A ne firma koja... Naravno, niti će moći da fotokopiraju, niti bilo šta drugo. A taj novac država može svima da kupi udžbenike kada bi ih kupovala po ceni od dva... A što ne kupi, gospodine Kravčiću, kao vi ste taj primjer? Dva dinara po stranici, pa i za taj budžet sve može. Čekajte, vi ste taj primjer iznosili u medijima da ako je osnovno obrazovanje i školovanje i srednjoškolsko obavezno, vi ste to rekli, knjige moraju biti besplatne. Kao u Americi, tamo gde ste ljudi doktorirali. Tako je. Te knjige kupi država i onda omogući roditeljima njihove deca te knjige dobiju. Država može sve knjige da kupi za svu decu, za taj isti budžet, ako bi ih plaćala 2 dinara po stranici. To je finansijski održivo, ekonomski održivo. Bilo bi kad bi stvarno bilo moguće da se napravi za te pari da se ne plaća autorsko prava, to bi zaista bilo moguće. Ali to bi onda i Zavod za udžbenike radio bez vas da je to tako moguće. Nego ne bi knjiga koštala 750 dinara. Ja razumem autorsko pravo. Dobro, ja mislim da smo dosta toga objasnili, izneli ste argumente i vi, profesor Kavčić, i vi, profesor Periću. Ja zaista ne mogu da se pozdravim sa vama u ovoj emisiji, a da pritom ne otvorim bar još par tema imajući u vidu profil vaš. Evo da pođem od vas. I ovo je zanimljiv slučaj, gospodine Kavčiću, to što profesor Perić govori, da ste vi zapravo na jednom projektu koji je tipična intelektualna svojina, jer tako napravili jedan fantastičan uspeh, to je bio vaš doktorski rad, patent koji je koristio Marvel, i ne samo Marvel, nego i drugi, i uspeli ste posle teške i žestoke borbe da dobijete na sudu. Jel možete u kratkim crtama samo da nam prepričate to? I vas ću vam posle zašto vas to pitam, iako ste tu priču već pričali. Univerzitet je dobio... Univerzitet je tužio Marvel, jel? Univerzitet je tužio Marvel i univerzitet je dobio taj proces. To je, tehnologija je na diskovima, magnetskim diskovima, to su čitači sa diska. To je bio predmet vaše doktorske disertacije? To je bio predmet moje doktorske disertacije, tako je. Da, to je veliki slučaj bio u Americi, čak i za Ameriku. Jedan od najvećih. Jedan od najvećih. U istoriji, da. Da. Šta mislite o prepisanim doktoratima? I o tom sistemu koji je očigledno dobio neku vrstu prećutnog legitimiteta državnih obrazovnih vlasti? Za svaki prepisani doktorat, za svaki plagijat, iza tog plagijata postoji neka žrtva. Nečije delo je prepisano. Možda žrtva ne zna da je pokradena. Nečije delo je prepisano. Zašto onda nagraditi plagijatora za takvo nedelo i stavljati ga na državne funkcije, najviše državne funkcije? Mi time, takvim ponašanjem, srozavamo moralni sklop ove nacije i razvaljujemo moralno tkivo naših mladih ljudi. Oni kroz školu, gledajući to što se dešava, oni idu kroz školu koja je izgubila vaspitni karakter. Jer više idu kroz školu i nauče se od malena da prepisuju. I ti ljudi što su plagirali doktorate, sigurno im to nije bio prvi put da su prepisali. Sigurno se nisu tada setili prvi put da prepisuju. Nego su to uradili još kao mali, ali ih škola nije uhvatila. Nije ih adekvatno kaznila, ne govorimo o klečanju na kukuruzu. Kaznicama za decu, ali da se nauče da to nije u redu raditi. A kako objašnjate činjenicu da uglavnom se tom detekcijom prepisivanja bave naši naučnici i profesori koji nisu u zemlji, već su u inostranstvu? Dakle, mi ovde od svih ovih slučajeva koji su otkriveni, da tako kažem, i ugledali svetlost dana, uglavnom je većina tih slučajeva stigla od naših vrhunskih ili profesora ili naučnika koji žive i rade u inostranstvu. Kao da neko nije imao ni hrabrosti ni smelosti da to uradi ovde, a mi imamo i telo za to. Pa možda mogu da špekulišem zašto je to tako. Možda su ti ljudi u inostranstvu kivni jer su ovde
plagijatori i prevaranti došli do pozicija prepisivanjem, a oni morali da odu u inostranstvo i njima je uskraćena pozicija na fakultetu ovde. Oni pošteno radili, a neki koji nisu. Da. Ne mogu, samo da špekulišem, ja ne znam zašto. Profesore Periću, vi ste, ja sam to rekao, vi ste bili profesor filozofije u gimnaziji, bili ste i direktor gimnazije. Hoću da vas pitam za vaše mišljenje o kvalitetu osnovnog i srednjeg obrazovanja i zašto ste napustili gimnaziju? Zašto niste više direktor u gimnaziji, profesor u školi, nego ste otišli u privatnu izdavačku kuću, ako možete da mi kažete? Hoću, mada ja iz gimnazije nisam otišao direktno u izdavačku kuću, nego sam otišao u Zavod za unapređivanje obrazovanja i vaspitanja. Tako je. Otišao sam iz gimnazije zato što mi je trebao neki novi izazov. Mislim, objektivno, nekako mi se to dešavalo na 8 do 10 godina da mi je trebalo nešto da promenim posao. To ne znači, eto, profesor, pa direktor, pa onda u zavodu, savjetnik, pa onda sam tamo bio šef centra, pa sam onda došao ovde, pa neki novi izazov, pa se pojavi nova kuće u okviru naše kuće, pa eto, razvijanje nekih novih udžbenika i pitanje dok li ću se zadržati i u ovom poslu. Ali ono što ste me pitali, ono što vam je, to je obrazovanje, šta mislim o obrazovanju, pa mislim da nam obrazovanje pada, nažalost. Mislim, u odnosu na ono koliko smo mi sticali obrazovanje i koliko smo mi znali, ja mislim da ove generacije, a to je utisak i profesora sa univerziteta, da sve slabije i slabije generacije izlaze. A zašto? Zašto je to tako? Evo, naša deca pokazuju vrlo loše rezultate na PISA testovima. Bivši ministar obrazovanja je rekao da je to, objašnjavajući na pitanje našeg novinara, zato što reforme još nije dale rezultate, ali samo što nisu, tu su valjda ispred vrata ti rezultati. I da nije bilo dovoljno vremena da se napravi ta reforma. Zašto su naše deca na tom nivou, a nisu na bolje? Pa sad, ima tu više aspekata, verovatno. Prvo, naše obrazovanje se baziralo na nekom modelu kakav je bio u Sovjetskom savezu. Znači, nismo prešli na onaj sistem koji se na zapadu vrednuje, a koji u stvari PISA testiranje propagira u datom momentu i sad to je neki proces do koga se mora doći. Međutim, ja mislim da, ne znam, profesor Kapčić, on je predavao u Americi, pa može da uporedi sa učenicima, odnosno studentima u Americi. Da, pitaću ga, da. Da li su tamo isto generacije slabije nego ovde, ali meni se čini da je u stvari nije obrazovanje samo krivo, nego čitav niz distraktora koje naša deca imaju prilike. Znači, i, ne znam, i internet, i mobilni telefoni, i 100 kanala, pažnja vrlo kratko može da im se zadrži na nekim stvarima. Mislim da je to i povećan broj predmeta, znači, u odnosu na naše vreme je uvedena i veronauka, i građansko vaspitanje, i sad 10 nekih dodatnih, znači, moje dete u drugom gimnaziju ima 18 predmeta. Mislim, to nije baš najnormalnije, ali tako, mislim, jeste to da su sitni, ali ništa im se naduzima, samo im se dodaje informatika, ovo ono, sve što je već savremeno i mislim da zbog toga oni jednostavno ne mogu da postignu uspeh kakav je potreban. To ne pokazuje rezultat, profesore? Ne pokazuje, evo. Kvantitet, da to tako kažem, jel, mogu da vas pitam, ima li smisla u pitanju, jel možete uporediti američki sistem obrazovanja i srpski sistem obrazovanja, barem na nivou osnovne škole, jel? Američki sistem sa srpskim ne može se upoređivati, to je ogromna zemlja, 330 miliona ljudi. Pa dobro, govorimo o sistemu i o principu, jel? Upravo o tome govorimo, o sistemu. Američki sistem ne mora da diže svako dete, zato što ima dovoljno ljudi, da ima dovoljno genijalaca, koji ne moraju dobiti, da celo stanovništvo ne mora dobiti besprekorno obrazovanje, da bi ti genijalci isplivali na površinu. Genijalci tipa 1 u milion, njih ima 330, ceo parlament mogu takvima da popune. Ne upoređuju se Amerika i Srbija. Srbija mora svakom detetu da obezbedi besplatno obrazovanje, besplatno školovanje, svakom detetu u najmanjem selu, između ostalog i besplatne udžbenike. I 10 godina mi imamo udžbenike koje su preskupi i sad nam se to prodaje kao da je to unapređenje obrazovanja, a gde su rezultati? Jel to vidite kao osnovni problem srpskog obrazovanja? To pitanje sa udžbenicima ili možda ima i drugih? Možda imate nezadovoljnih profesora, nastavnika, učitelja, loših nastavnih sredstava, loših uslova? Jeste, bravo. Mislim, ajte, kažite nam. Usmerimo te financije
koji idu u te digitalne učionice, u te nepotrebne stvari koje su jako, jako skupe, usmerimo taj novac. Šta je skupo, izvinite, profesor? Digitalne učionice, digitalni udžbenici kojima se mora pristupati preko brzog interneta. Nije učionica, kladionica, pa da se tu mora non-stop imati internet vezu. Ali to košta, ta infrastruktura košta, to su javne nabavke. To usmeriti u prosvetne radnike, u njihove plate, uslove rada, okričiti učionice. Tako se to radi, a ne tehnologijom koja je inferiorna. A šta vi mislite, profesore Perić? Mislim da ovo što gospodin Kapčić priča hoće da nas vrati ne u 20. vek, nego u 19. vek. Znači, na osnovu čega? Pa, na osnovu toga digitalne, on negira kao jedan profesor informatike ili čega god da ste. Znači, negirate digitalnu tehnologiju, a naša deca se rađaju sa to mobilnim telefonima i digitalnim svetom. Oni jesu u digitalnom svetu. A vi hoćete da ukinete digitalnu tehnologiju i digitalne učionice u obrazovanju. Pa gde će oni, šta će oni da postignu, s kim će da se upoređuju u svetu uopšte? Idite na besplatnabiblioteka.com, skinite udžbenik, to je digitalan udžbenik. Ako vas to unazadi, svaka čast. To je PDF, to nije digitalan udžbenik, to je PDF. Gospodine, to je elektronski format. Kakav crni elektronski format? Fenomenalan. To je superiorna tehnologija, jeftinija. Dobro. Idemo dalje. Dobro, imam još malo vremena. Teo sam vas, profesor Kačić, da pitam, bili ste u kontaktu i sa ministarstvom prosvete, novim, ako se ne varam. Ste se videli sa ministrom ili s nekim od pomoćnika? Šta je predmet? Jel vi imate informaciju o tome koju ja nemam? Aha, onda je možda postojala namera da se vidite sa njim. Imao sam tu informaciju, da, zaista. Niste se videli sa ministarstvom prosvete? Ja ne mogu da komentarišem u takvim stvarima. Ne, mislim, znači, nećete mi reći da pa ne, nije mogu, tačno, mislim, ali nećete komentarišati, jel? No comment. Da, dobro. Dobro, ništa. Ja ne znam, možda biste želi na kraju da iskoristim još ovaj minut, a evo vi, profesor Periću, da možda iznesete suštinu onoga. Bilo je dosta, ja mogu tako da kažem, neprijatnih ocena i napada na profesora Kavčića i da se bavi politikanstvom i tako da je bilo nečega što sigurno nije fair. Ali, evo, na kraju misli, ako želite, možda da iznesete... Ja danas rekao da se bavi politikom. Ne, vi niste, ali su neki drugi predstavnici izdavačke kuće rekli da... Aha, bilo je saopštenje, udruženje izdavačke kuće. Tako je, udruženje i tako dalje. Pa, to je iz razloga zato što je... Je li to fair? Mislim, evo, da vas pitam ovako... Ne znam da li je fair, samo je evidentno da gospodin Kapčić vrši kampanju. Znači, vrši kampanju u smislu promocije svoje fondacije. Pa dobro, svi promoviše svoje fondacije, kažem, šta je loše u tom izvijek? Svi dobrotvori, razni su dobrotvori. Ja kad sam bio direktor prve Beogradske gimnazije, gospodin Majkl Đorđević je donirao računare za celu gimnaziju, ali nije išao po novinama i televizijama svaki dan i to pričao. Znači, lepa je želja, učinite vi, uradite dobro delo, donirajte šta god hoćete, nemojte da napadate druge koji se bave svojim poslom. Znači, šta je cilj? Da ostane 500 ljudi bez posla, ovo je zato što rade, ne znam, jedan za strance ili hiljade ljudi, autora, ne znam, desetine hiljada drugih koji su isto vezani za ove. Mi smo našoj državi prošle godine platili 7 miliona evra PDV poreza na sve ono što radimo. Bilo kroz autorske ugovore, bilo kroz plate, bilo sve. Taj novac ide u budžet za plate radnika, prosvetnih radnika, zdravstva i svega ostalog. Znači, da li mi želimo da otiramo te ljude iz zemlje tako što ćemo ukinuti posao zato što rade za nemačkog izdavača? Pa mi dovodimo, valjda, trudimo se da dovedemo strane firme da bi naši ljudi dobili posao, da budemo prosperitetni, a ne da teramo te mlade napolje zato što nemamo gde da radimo, jel? Dobro. Gospodine, znate li ko je ovo? Profesor Zec, da. Niste vi platili porez. Nego ko? Zamena tez. Potrošač je platio porez. Ne, mi smo platili potrošač porez. Spustite cenu. Na ilustratore, na autorske ugovore. Ne, to plaća i fondacije i mi imamo ilustratore, sve to isto. Ali potrošač, rekli ste PDV. Vi ne razumete PDV, vi to ne znate. Ne znam, ne. Čekajte, profesor Kapčić, PDV plaća potrošač, a ne vaša firma. Mi plaćamo kroz autorske ugovore, ne. A to, taj novac koji... Ne, izvinite, ja nisam prekidao. Ne možete prekidati kako pričam se nesam. Ja ne pričam o PDV-u na profit od udžbenika. Ja pričam na PDV za plate, na porez, na plate. To nije PDV. Nije.
to je na porez i doprinose. A vi ste rekli plate, PDV. Na, tačno. PDV ne plaćate vi. Dobro, razumeli smo se. Pročitajte ovog čoveka. Razumećete PDV. Razumeli smo se, dok radi se o porezu, ne o PDV-u. Potrošač može da uštedi na udžbenicima, da kupi patike detetu. Jednako će država dobiti PDV. Da, da. Kakve su vam sad namere, je li imate nameru dalje da kupujete knjige, evo da završimo sa nečem što je informacija, pošto ste samo za, ako se ne varam, dva razreda ili stavili udžbenike za... I to nije kompletno, uopšte, mislim. To je... Dakle, ali sad je... Dobro, molim se. Pa ne, nego, Leperić. Za sedmi razred ima pet udžbenika, imate matematiku, ne znam, informatiku, dobro, tehničko evo, i srpski, nema biologije, hemije, evo, fizike, geografije. Imamo... Hoćeš čega će duče? Na kojem je to sajtu? Na vašem sajtu. Ajde, recite, kada nas toliko reklamirate. Mi pa nemojte mi upadati u reč. Dobro, evo, da završim s tim, izvolite, profesor. Šta ste pitali? Pitanje je bilo kakve su namere za druge razrede, za druge knjige, jel nastavljate svojim tempom, kada će to biti... To ide po nekom zakonu komplikovano, ne znam ko je pisao toj zakon, ali to ide po modulo 4. Ko to razume, shvatio je. Modulo 4, 3, 7, 4, 8, svake sledeće godine uvećava se za 1, po modulu 4 ide dole, komplikacija, treba vam doktorat iz matematike da shvatite... Da bi razumeli sistem, ja. Da bi razumeli sistem. Da. Ali zato je 3. i 7., bit će 4. i 8., pa će biti sukcesivno i drugi razred. Dobro. Dobro, ja vam se zahvaljujem na tome što ste odvojili vreme za gledalce televizije N1 i na tome što ste bili gosti Presinga. Evo, pokušali smo našim gledalcima da stavimo na sto argumente jedne i druge strane. Nadam se da će budućnost doneti neko kompromisno rešenje na dobrobit dece pre svega, a da će ovi sporovi ostati negde sa strane. Hvala vam još jedan puta. Gosti Presinga večeras, profesor Aleksandar Karčić i profesor Ivan Perić. Govorili smo o aktivnostima Fondacije Ale Karčić za besplatne udžbenike, ali i o nekim drugim važnim i vrućim pitanjima obrazovanja u Srbiji. Ostanite uz nas, prijatno večer.